Pozdrav svima I dobrodošli u SMITE Battleground of the Gods. Ukoliko pratite moje klipove iz SMITE igrice, znate da kad god bude ubačen neki novi bog ili kad ima neka velika promjena, neki novi game mod, ja snimim to, tako da ovoga puta želim da vam predstavim novog boga koga su dodali ovu igricu pre nekoliko dana I evo ga. Dosta cool izgled, kao I sveg I držanje. Zove se Baron sa Medi I kao što biste mogli da pretpostavite, dosta je OP, onako malo je broken, ali nije ni čudo, to je uvek tako sa ovim novim bogovima I herojima koji se dodaju u MOBA igrice. Inače, osim toga, kao I uvek, čuvam za klip ove chestove I imamo I u Adventuresu da claimujemo nešto I još nekoliko stvari da vam pokažem, tako da ćemo odmah preći na ovaj chest opening, pa ćemo vidjeti šta dalje, da li ćemo odigramo neki mod I koji. Imamo ovdje Champions chest, pa... I dobili smo Ward skin Mr. Cactus. Hero chest, okej. Još jedan Ward skin All Seeing Eyes. Triple Team Worshipper bonus. I za nami Dance Emote. Okej, I još jedan chest. Ovdje ispade pet chesta. Da imamo. Avatar Platinum. Aha, ovo je Achievement I dobili smo nemački avatar. Okej. Ne bunim se, ali ništa onako posebno nismo dobili odavde. Međutim, iz Adventures ovih chestova možemo dobiti nešto zanimljivo. Trenutno je aktivan ovaj novi mod, Medusa Deathmatch, I bila je jedna zanimljiva stvar sa ovim game modom. Znači, vidite da imam ovdje 6620 ovih scrollova. A da ovi chestovi koštaju dosta ovih scrollova, 640, 1280, pa ovo je skoro 2000. Međutim, ja sam imao oko 900 scrollova I onda su odjednom se povećali na 5000 I nešto. Tako da mislim da se sada za svaki meč dobijaju više scrollova nego ranije I da je to kompenzovano. I dobro je što nisam za onih 900 otvorio jedan chest, jer sada mogu da otvorim pa čak I dva ova mumified chesta, možda I tri. Stvarno ne znam šta da radim, da li da otvorim ove sve jeftine ili da otvorim nekoliko ovih skupih. Odavde da vidimo što možemo dobijemo za Kali skin, Tot skin, još jedan Ward. 150 fantasy poena, champion chest booster, ajmo da probamo sa jednim ovim entombed, jedan najjeftiniji chest, vidimo što ćemo dobijemo odavde, cupid clap. Moram još jedan, ward skin, damn it. Očekivao sam da ćemo dobijemo fantasy poene, ali mislim da ćemo to dobiti iz sljedećeg. Moći ću da otvorim po jedan od ova dva. Ajmo još jedan. Tako je, eto ih, fantasy poeni. Ovo je dobro jer se levelujemo. Ok, super. Sljedeće je champion chest booster odavde. I ova dva, ne znam koji su ovo, tier skinovi. Ajmo sad na ovaj embalmed chest. Odakle nemamo ništa. Možemo dobijemo Nox Announcer. I... Medusa Wave, što mislim da ćemo I da dobijemo. Kladim se na Medusa Wave I Osiris Dance da ćemo da dobijemo odavde. Eto ga, Medusa Wave, kao što sam I očekio. Još 3420. Ajmo da pređemo na ovaj jedan Mumified. Dakle, možemo dobiti I Announcer Pack, 550 fantasy poena, to bi bilo ekstra.
ali imam osjećaj da ćemo dobiti skin za Nit World Weaver. Ajmo da vidimo. Cupid skin. Njega baš ne igram mnogo. Ali dobro. Još jedan skin, nije loše. Zanima me odavde da li sam u pravu kad kažem da ćemo dobiti za ovog Osirisa dance emote, da li da probam ili da otvorim ovde dva. Ajmo opet ovaj embalmed Anhur skin Sand Warden. I to bi bilo to. Imamo 8 od 24 otvorena česta. Ovde mi znači fale još 3. Ovde još 6 i ovde još 7. Ok, uspeli smo da claimujemo i odavde brdo nagrada. Nije loše, nije loše. Ajmo da vidimo sad koliko imamo god skinova, 41, 9 warda, fali mi još jedan, ja mislim ovde za achievement, 30 ikonica, i to je to. E sad, u ovaj S5 tiket imamo ovde ovaj sledeći reward. Sledeći reward je Enigma chest, ajmo da vam to baš pokažem. Polako pa se već približavam do ovaj upitnik gde još uvek nije prikazano šta se dobija, ali imam do njega još 1, 2, 3, još 4 nagrade. A kad sam počeo ovo i kad sam kupio ovaj tiket, uopšte nisam očekivao da ću ikad da stignem do njega. Pravo da vam kažem, ovo ne znam ni šta je, ali verovatno music pack, announcer pack imamo. Jedan enigma chest iz koga se ne dobija ništa specijalno. I ovaj raskin nije loš, za njega možda bi vredalo da se leveluje. Ali o tom potom. Onih 150 fantasy poena od malopre su doprinili da se približimo do sledeći ovaj treasure. I badge, onaj što sam uzao ako ste gledali prošli klip za Team Rival, polako levelujem. Trenutno sam level 1 i fali mi još pa još dosta experience za ovaj loading frame. I gde beše, gde se ovo gleda bre? Aha, evo ovde, dobio sam brdo ovih fantasy poena za uspešne predikcije. Inače, ovde sam promašio 3, ovde sam mnogo ispromašivao. Vidite, skoro da ništa nemam pogođeno, sve je došlo suprotno, pa onda evo ovde sam ponovo počeo da pogađam. Volio bih da se to nastavi. Još malo ima ovde do kraja da se prediktuje, možda ako pogodim odavde sve, osvojim još nekih 400-500 ovih fantasy poena. Volio bih samo da sam ovo od početka znao kako se predviđa. Takođe u storu, evo ga ovde experience, 1721 od 3333. I sledeća nagrada je loading frame. A šta beše još ima osim ovog loading frame-a? Čekaj, imamo Hood skin je na level 3. E, to je već, ja mislim, malo nemoguće da se dostigne, jer za ovaj level 1 sam baš morao mnogo da igram. Ali nekako mi deluje kao da je ubagovano ovo, što se tiče levelovanja badge-a. U svakom slučaju, teo sam ovde i u storu da potrošim ove fantasy poene, imam 8700. Inače, oni ne mogu za ništa drugo da se potroše, osim za ove, pa ja mislim, ekskluzivne skinove. Volio bih da ima još nešto ovde da se može kupi, osim skinova. Ovo je dobar za Suzano, Titanium Ronin, i uzet ćemo njega. Unlockovan. I
Sobek ima zanimljiv skin, ali on je 7000 fantasy pojena, tako da ne znam da li da se čuvam, jer ovi skinovi mi se nešto ne sviđaju, pretjerano niti igram ove bogove. Tako da ako se čuvam, fali će mi još nekih 1800 fantasy pojena i uzem ovaj dosta zanimljiv skin za Sobek, tako da eto, neko stane to za drugi put. Ovo je claimovano ovde već sve. Čekaj samo da vidim u ovaj ranked store. Nemam dovoljno ovih pojena tu ništa da uzimam. Brdo notifikacija. Evo ga achievement, 30 avatara. Odnosno ikonica unlockovanih. I dobili smo 1, 2, 3 skina, fantasy pojene, ward skinove, booster. Najviše wardova smo dobili. Možda zbog toga što sam skoro kompletirao achievement da ubijem 25 enemy wardova. U svakom slučaju, ajmo da odigramo jedan match. Probat ćemo ovog, ja mislim novog, koliko ne bude biran, nego da li da igram Adventures, šta li da igram, Conquest, čekaj da vidimo. U zadnje vreme kad igram ovaj Medusa Deathmatch, nisu svi bogovi dostupni, tako da me zanima koji su sada dostupni. Evo da igramo ovo, jer onaj prošli klip nije baš bio, nisam baš bio zadovoljan svojim performansom. U zadnje vreme dosta pobeđujem, tako da ajmo da iskušamo sreću i sad. Da vidimo šta će biti. I ko zna, možda dobijemo scrollove da otvorimo još jedan chest. Čekaj da vidim da li su dodali achievemente za barona. Još nisu stigli achievementi. Life of the party. Stvarno cool koncept, odavno nisam vidio da ovako nekog boga dodaju, baš je super urađen. Mene podsjeća malo na Witch Doktora, ali je mnogo bolji od njega. Mnogo bolje izgleda. 11000 favor košta i 200 gema, a ne daju mi se 200 gema za njega. Možda kad skupim ovaj favor, kupim ga za favor. Černoboga sam kupio jer je on bio za jedan favor i voice pack je također bio za jedan favor. Dosta jeftin, ovo je skup. I nema ga ovde, kao što sam i mislio. Ne znam zbog čega su počeli ovako da stavljaju ovako određene bogove koji se menjaju svaki dan, druga rotacija. Ali dobro. Poseidon. Poseidon. Mislim da ćemo igrati Poseidona. On je dosta dobar u ovom game modu jer ima AOE spellove i ne možda promašite praktično s njim. Evo ga, lokovanje. Imam mastery na njemu, ali osim mastery nemam ništa, ni skin, ni voice pack, ni emotikone. Mastery level 1. Protivnici također imaju Poseidona, imaju Sobeka sa ovim novim skinom o kome sam pričao malo pre. Oba protivnika imaju po jednog Sobeka. Ovaj lik Serberus ima dobar loading frame.
Ja još uvek vidite da igram na default, ne imam neke loading frame-ove, ali mi se ne sviđaju, znate, već da pričam o tome. Čekam ovaj Team Arrival. Evo nas, u katakombi, egipatskoj. I morat ćemo da kupimo prvo neki item. Uzmemo cipele. I da uzmemo ovo. I da krenemo. Mislim da bi bilo pametno da se ovdje negdje uštekamo. Dosta je već provaljen ovaj game mod i mislim da su zbog toga stavili da se svaki dan igraju drugi heroji, jer već su bile pronađene strategije. Ovo nije nešto što bismo trebali da radimo. Divno čudo, niko nije ubijan ovdje. Ok, uzeli smo First Blood, to jest ja sam uzeo. Tako da moj tim sada ima automatski veći ovaj damage i trebalo bi da bude lakše da ubijemo protivnike. Samo da stignem tamo na vreme. Oh shit! Previše nas ima na malom prostoru. Koliko sam uzeo ubistvo od ovdje? Dva. Bori se ovaj naš, ali neće uspjeti da vam pobedi. Previše su me fokusirali. U svakom slučaju, u ovom game modu vam se najviše isplati da pobedite u 7. rundi, jer na taj način osvajate najviše ovih scrollova. Ukoliko protivnici pobede u 3 runde, onda čak i ako su pobednici dobivaju mnogo malo nagrada. Mislim da možemo bolje da odigramo. Smlatiše me ovi kao ništa. Čekaj, nisam naneo nikakav damage sa ulti, što je dosta čudno. Moja greška. Međutim, možda i bolje ovi moji da igraju sami. Samo idu u krog i skupljaju ovo.
Aha. Više jednog, ali to nije prioritet. Ovaj je prioritet što izgleda kao šporet. Centaur Warrunner. Novi skin. Mušica ga juri. Ubi ovog. Kad ubijete protivnika možda uzmete ovaj... regeneration. Možda i može da ih dobije jer on je ranged, ovi svi su melee. Ubije Sobeka i uzme mu regen. I evo ih, ostadoše dva najviše OP heroja. Herkules i ovaj šporet. I uzimaju dve runde za redom. Što je dosta problematično, jer ako uzmemo i sljedeću rundu, onda gubimo. Ali sad mogu da kupim relik, broj 2. Tako da trebalo bi da bude lakše da se izvučem. I neću sad onako da srljam. Evo ih idu. Promoši Kraken. Promoši Kraken skroz. Ali dobro je, ubili smo ga. I... imamo mogućnost da pobedimo bar jednu rundu. Međutim, jure me ovaj... ovaj šporet me jurio tuda. Jebote, ne mogu da kastujem ništa. Svi na mene idu. E, ubite njega, ubite ga. Tako je. Dobre, kida ih ovaj centaur. Šta je mene ubilo malo pre? Počisti ih ovaj sobek me razneo. You rock. This will turn the tide of battle. Tonight,
You will sleep with the fishes! Nisam uspeo malo pre ništa da, da uradim. Bio sam I silence on. Ali opet bolje sam malo od ovog protivničkog Poseidona. A I ovi protivnici su klan. Šporet I Sobek. Kind of small. I should probably throw you back. Ah, what mi se ne sviđa uopšte. Retreat! Baš nas od pozadi. I to je to. Ovo je već nemoguće da se pobedi. Ovaj lik treba sam da pobije njih tri. Što je nemoguće. Bar ima da ga jura do sutra. An ally has been slain. Zanimljiva igra. Mogu sam I bolje. Ali, šta je tu je? Ovi su dosta bili slabi, ovaj treći tim, ništa nisu mogli da naprave nikakvu razliku. Treba malo opreznije da, da se igra, ali... Bar smo dobili scrollove. Što je bitno, 311. Ok. Treba će neko vreme da, da se ova igra I pobeđuje za novu turu. I... Vjerojatno ću u sljedećem klipu da vam pokažem ovog barona. Možda ga I kupim do tad, vidjet ću već. Moram da, da ga probam bar prvo u jedan meč, da znam bar šta radim s njim. I to bi bilo to od mene. Do narednog klipa, pozdrav I sve najbolje.